I don't know. Ne znam ljudi da li vidite, ali pogledajte tisu kako izgleda čudno. Bate, to je mulj. A ju već je ono dole. Ga vidiš? Da, neće više poveća. Šta je to? Ne znam, neko treba nešto. Baš. 10% njih se ubija danas u Titeu. Razlog? Nema se para. Da, to nije treba da se ubiješ. Pa baš. I evo nas sa Flaming Wolfom, hi. Fuck. Glavni sponsor. Pepsi, Fanta. A i hejt ja Serstein. Ne volim Fantu zbog njega. Fantu pijemo zato što mi to Ali pije. sam se ja pisao. Pepsi pijemo za dušu. Pa bolje nek Coca-Cola. Pa baš. No! Ovo samo ja Ajmo mogu. razimo okači desi ljudi, ajmo napred. Ovo sam ja uradio. Subscribe. Ajde, drži ovo samo da im ja... Pogledaj, misli stvarno ono kao. Jebote, ovo je mislio sam da je lako. Baš više da vidim. Da zoom on, da. Ja sam obio skamba. A you record me. Yeah! Ugly. One ugly. Kad dobijem 1000 lajkova, ej. A? Spadobrano. Ja treba Da, patron. neću bez. Stvari može i bez, ali da to bilo Ali za bude milion. prerađeno na video. Može za milion. Pošto se ovaj deo dubio ja. Misliš da su tu tuneli? To baš i ne vidim na kameri. Fuck. Zoomiram sve. Nije. Nikak fokus. What's happening? Everything. Mi jesmo youtuberi Amerijala. A ovo kasni video jebam mater. Mi smo ceo dan za kompjuter. On je 50 frame-a, ipak mi 60. A kasni video jebote, nemaš pojma. Like. Izvolite ba. Možda nismo ni uključili snimanje. Jesmo. Jesmo? Pa evo već snimamo. Uzmi flašu ovako. Stvarno. Svašta on ima Full HD. Ali dobro, to ne znam. Full HD je 50 ili 60 frames. Treba i on to sve da procesira jebote i grafička i A pa da, to što kaže. svetlost. Ali pazi kako saturation, evo ljudi, ovako je original slika. Ovako je plus boja. Znaš kako poveća boju, evo, zeleno. Normalno. Dobra kapa, mora da se srče. Tamo je titanska voda. Bela ko hlor. Da. Crkli. Ićemo do tamo da vam pokažemo izvor. I to je stvarno naš titanski, da vidite šta se... Ping. Autofokus se ne budi. Ne bi me čudilo da stanem na minu. Prirodno i namešta. Nema šta mi nismo otkrili. Kako lepo snima. Ej to, koliko je ogromno. Dobro, sada ne vidite koliko je ogromno, ali ovako iz ove perspektive možete vidjeti. Aj. Svido! Barelor sam uradio. Koliko belik se izgubio. Ćemo ovako straight gore. Jeee! Come on! Ko što smo sve prošli jeva. Šta je?
Pa znam, ovdje je put, ovuda levo isto. A, hoćeš tu da, ajde. Zato što sada silazim onda opet koji kurac. Ujevo. To nešto. Ja sam se sroko granu. Već sam pomislio, oh my god, na što sam stao. Dođi odmah ovdje desno. Idimo se kad dođemo ajmo. preko. Bili smo, ovdje smo išli ono provinciju. Pazi na bagrem, ostaju ti čak i po nedelju ljudi dana. Bagrem može ostati na vašoj, to jest koži. Kako duboko ovo. Ima puno ovdje traje, dođe neko uzme za kraj. Na vašoj. Bijele ruže. I voda. Pa vamo još naprijed, sećaš se. Nije tvoj A stvarno me čudi. Zašto ne dođe toliko puno? Čekaj tu, I need to watch your back. Shit. Dajem. I got your 6 o'clock. Sixth. O'clock. Ja i Flaming Wolf uvek idemo različitim putevima, ne znam zašto, ali makar uvek smo u eliti. Uvek gledamo jednim drugima back, dok ostali će gledati sebe da spasu u nekim situacijama. A mi i pre njih se brinemo. Ja dođi Gaming for Serbia. Far Cry. Mi smo se ovdje jednom igrali hide and seek. Eno ga. Evo ga izvor. Tu ti trska voda. Izvor. Odmah ima moje muže. Profesorka je potvrdila. Internet je 3 put potvrdio. Tako da, a ovdje izvire, još se osjeti na jako čistu vodu. Onako, osjeti se na novu vodu. Ali problem je, evo vidite, izvire. Mi smo tu kopali. Jednostavno nema cevi to. To su ti bagremovi. To nemoj ni slučaj pitaš. Ostane ti žuto. Vidite dokle voda ide i nema dalje. Ah, fuck, man. Nije mi jasno, non stop izvire i di to ide, ne ide dalje. Svašta. Tamo gore onako provinciju. Nije više. Zato što ljudi zagade ovo mamu, jebem. Smrdi sad nešto. Ne. Pogledaj ovo žuto, ja mislim da je to onaj sumpor što kaže, znaš da se desi to ne izvede. Pa jebi. Znači, da je priroda nutra mu miriši. Vidim se. Aj. Šta si našao? Super, ovo žuto. Vidiš sebe idu kurac. A, Juj. juj. Aj. A, fuj, dud, ne diraj tu vodu. Cep. Cep, ovo. To znači govno. A govno znači... Ne, ovo je bilo od ove barutane, već šta je. Pogledaj, ovdje nema šanse prođi. Kogod ovo je izvor. Nećemo dalje, evo mater, ovo je... Ovo je barutana i tu je sigurno tunel, jebe mi mater. 100%! To su tuneli, znači... Tamo je brana. Ćeš samo do onog drveta ti gdje je malo bržuljak da vidim. No! Okej. Nem ni ja da. Pogledajte ljudi ovo koliko je duboko. Ju. Ovo kanal. Ne, tamo je već groblje. I don't wanna to look at that. But I want to cross this. Aj preblizu smo groblje. Huh? I want to cross this. Šalim se, nećemo. Nećemo, idemo ka groblju. Begamo nazad. I jedno crkva. Pravoslava. Pokaži gdje smo bili. Mislim da ne bi ovo volio da vidite. Da ipak malo da vas snimim.
smo gore. Hello. How's it going, man? Not bad. Hvala. Prvo skočio da. Teren. Okej. Kako nas jedu ili? Kill geese. Sus. Kako onda kaže? Visi dede. Visi dede. Pa one mirišu, ja ću uzeti jednu. Creepy ass bitch. Ano je. Stupid cat. Oboj malo zatvarati se kad ja ubudu stoji. Auter. Onda nećemo, a? I da vidim šta ovdje ima. Da im pokažemo i ovo šta ima. Dobro, ovdje nema ništa. Nema. Isto zanimljivo. Like it always. Da. Evo gisiz. Ja, pun gusaka video ih. I joj. Ti desno. Ne gledajte tablicu. Da, to ćeš morati da zamuti staviš crnu kodu. Evo. Jep. Pa šta se s njom može uraditi? Da dekodiraš, tako? Ne, nego na video. Da. Ovo je još nisi razmazano svaki puta. Ne, jes. Da njive. Njive, a tamo ciglana. Ne, ciglana. Pa dobro, odmah tu desno je groblje. Groblje. Ali napred skroz je ciglana. Možeš i ovu da. Pa da, tamo Samo smo. ako znaš. I ako pitaš. Istino. Ićemo jednom. Kad nabavimo motocikl. Walking beach. I want to buy this house. 1961. Make da, to da. Ili kad budem imao gun. Ne, dude. Evo da parkuš. I did it. Nije ti ova ulica. Nije. Nova. Nije, to je meso, pogledaj ovo, zašto je mekan rep? A nova jebem tu šta? Što no? Pogledaj meso. Vidi koža, vidi A ovo. nova napravljena jebem. Što nije pogledaj? Koža u pipni rep, zašto je mekan? Sve je mekano jebo. Nije mekano. Koža. Pomiriši. Evo vidi ovo, vidi. Znam jebo te. Evo mi. Novo napravljeno, nije uspelo i neko je bacio. Pa, mislim da je lisica, viš? Vić. Well. Idemo različitim ways. Znam. Da ga nešto još i ovo. Ima kosti, evo ga. Ja, to tako se završio naš dan. Što si se usro pa nisi smeo da diraš jebo? I don't know what it is. I smrdilo. Možda
neko ubio, uzeo neku i ostavio kako zove. Moguće ili ga keravi rastrgali. Ma da, znaš ti kako bi to izgledalo. A, klali bi se. Aha. No je naša devetka, nećemo baciti. Ne, jedino koja će sutra, ha? Šta kažeš, ćemo na pac? No. Don't even dare to ask that fucking question. Stevie, A mama. ti imaš bolji, nije fora. Ups. Držiš na kameri. A? Amator. Iza Evo ovako se baca. Really nigga. Evo ja. Čekaj. Može. Really nigga? Sam imao perf. Back bitches. I budi, evo vidi šta je naša opština uradila da pušta govna u Tisu. Evo. Šibanje. Da ga ne bodem. Al, I'm going on this shit. Oh. Hi nigga. It's vanilla. Yeah, this looking like a giant dick. Yep, definitely. Oh yeah. I'll press it. Zrp, laku noć. Lepo. Ne, mislio sam zapravo na ovo. Sad, Ne, pravimo. ja sam setio koster ovdje koji smo našli, ono. Sad ćeš? Ju, that was creepy. Vidite kako ti to izgleda. Ispod mosta, ovo je glavni partner drogiraša, što mi je jako užas. I hate. Neka ni ne... This nigga again. Ne, ja ću što možeš. Bitch! Neće. It's too good. Kako si je lepo sunce. Ovdje smo se mi negdje potpisali. Evo ga. Ovo je fajter. Okej. Da pokažem. Ja sam nešto desio. Tu je tvoj. Evo tvoje. Evo ga. Kako lepo. Evo ga i dalje ga vidim. Jel ga vidiš? Pa dobro je dok je ga vidiš. Ja sam zapamtio. First person fight. Vidiš što piše, Aha. Šta piše? Kocka. Ne. Ne. Vidiš, dođi vam. O, crta. Vidiš sada? M. C. Minecraft. Milan stopa. Ladno. Meni nije, ovo se drugiš. Ladno je telefon. Idemo malo dalje. Racija, I hate you all. Gdje smo sad, malo se zajavamo. Odvedam Sigrim Story, idemo Primal. A, ja. Više napadem se tigac. Ajmo bre više da odem gore. Osjećam se safest. Ajde. Ok, Amanet. Nema kamera. To se ja pitam. Kako lepo kamera snima. Kažeš, crti, stoji. Vidim, ne vidim ništa. Evo da ne vidim ništa. Može, dođi. Tamo gadno ovdje nasvijao. Kako se to zove strašno? Skroz tamo da kažem, pa išli smo 1 kilometar, a? 3 kilometra je. 500. Znači smo jako puno, i 500 metra otprilike. Ajde, da, 500.
5, tako, trčali skroz od tamo. Kakva je ovo muva, počeli je pričati o strčanima. Postoji nađu, neće, oni ništa, nešto nas napada. Kad sam ja vidio, ovo je muva, oni šetaju normalno. Nije to ništa, strašan, bega. Trčali smo skroz ovamo i do mosta nas je čak i jedan, molim za Boga, bega. Nema ga. Ajmo, ovo je. Rođa. Aj. Ajmo, daj. Da snimimo ovo kako lepo izgleda. Hvala Jure jebamo. Ne. Napravimo autofokus. Ajmo, idemo kući. We are finished. Da malo sebe da snimimo. Pokažemo haj. Haj. Aj, to se vidiš uopšte, ja ne vidim sebe ovdje na kamenu. Napravili smo pravu opremu. Ovak mi pravimo svašta. Dubove. Bov. Ako ne znate engleski bove, da pomenimo Mariju Žeželj, zato što ću se reklamirati tamo u koment. Pa eto ti malo te pomenem, posjetite njen sajt, kanal, da šta ima. She's beautiful i ostalo. Over. Sija. Hejteri, stani za hejtere. Mam, ja jebem. Hejteri. Hejtere pljuj. I volim da ih čukam. Po Americi razbijam i lupam. Turcima sam sultan. Ne da Bog. To bi bilo to. Sija.